más agua. Malu, ali ipak dragu i majku na kućnom pragu da te dočeka. Lepo je doći u svoju čaršiju, ko pobjednik se vratiti, s ljudima znati kafu popiti i boli radost odijeliti. Šta si dobio, nije, Andi? Joj, djeti je Mimi, Mimi ti je htjela ovo dati. Joj, Mimi će se... Mimi te htjela ti dati ovo u januar. Joj, Mimi! Joj! A eto paketića. Te vidiš šta ima sve. Šta je to? Nemo! Gdje Mire, ovo šta je, čije? Ovo Dinagi, ovo ja. A šta se sve? Evo! To je zimnica, ba, hajde! Stanke! Zašto te paljok smijeli da počinu? Ima, hvala se, preće Mimo! Grli Mimo, vidi što ti je Mimo! Što si kupala, ovo jebla? Kupusnjača. Sarma. Meso. To je kupusnjača, sirnica, ima pita od jabuka. Daj ti meni njega sad. Kako ćeš? Kako znam. Od uvijek sam htio da odem daleko. Da mi dupe vidi sveta. Da putujem. Da zaradim velike pare. I sad kad jesam, sve što želim jeste da se vratim kući. Vidio si njenu. Eta si Mimi tvoja. Idi Mimi ljubi. Ču ti je Mimi? Mimi. Mimi. Gle mi u šiju. Jebe vam sve. Evo se zanadli. Znači, trese se. Šta je ovo jebo? Ja sam gledala, rekao kasnim, zato sam ja uletla. Kako, pa samo što ne izađe zvijek? Jer si! Aj, sve, otkud vi? Znači, gdje su ili ova, Erč? Gdje su mali? Gdje si ti? Hajmo! To ideš tamo. Ona je već bila u VFL-u. Ali ja sam nju skontala na vrat. Rekao, jel moguće da ja ne došla? I govorim... A čekaj, s kim si došla? S Dinom. Došla je Dino, spava. Znači ja se svoj... Mio! Znači sad jasno sve. Da će ovo uopće. Ništa mi nije jasno. Šta je, ko je ovo? Poklon, šta si poželjela kupovat? Hajmo. Neće doći sutra, zamjesec. Da ljubiš. Joj, sad će ona biti cijeli krug. Došla u Bosnu, to je to. Sad je podivljala. Ne opažam kretanje. Ne opažam. Jes čula ovo? A? Može se, kaže, auto zaključati, a iznutra uvijek može otvoriti najjače. Jona je pod stres. Ovo meni će srce ispasti. Gledaj, neko nas gleda tam, djed, joj, samo da se ne provali. Šuti ba, kakav djed? On i ne vidi. On, ništa on. Aha, eto ga, ode, ode. Čekaj.
Ali kad bi je Bona Minjemka bi rekla da on šuti, on bi šuti. Čekaj, da uzem ključeve da nastavimo ovdje. Stani, ode djedi za kuće. Ajde, pritis. Dobro. Okej, okay, idem. Aj, sad ću besnica. Polako. Polako, čučim, do, čučim, ima, čučim, čučim. Slažiš? Ne, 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 nije. Gle, kjera prepada. Ajde, požuri. Dobro je. Stan, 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 stan. Stan. Znam, ali stan da ti otvorim. Pa to se mi krije od mene. Dođi meni, jel moguće ovo? Jel moguće ovo? Jel moguće part 360? Neće, ne mogu ona. Aj ovo. Kako me neko čeka, kako me još neko voli. Nina bi napravila bonaca. Mimi glavna atrakcija. Posakrivaš joj se. Isti Nune? Mimi. Dođi. Tako. Mamnice, jesi to ti nas iznenadila. Ja. E, neko. Jeda, Jess. Evo. Pa ima. Evo. Jeda, šta ima? Kako se? Ljubi, dajđu. A neće, ona sam. Trenutno je 4. Ja idem da se spremim za Prim koncert. Dam, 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 da, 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 da. Styling za večeras. Obična crna nova torbica koju sam danas dobila od tate i mame na poklon. Ovi pantole. I crna kožna jakna. Stavit ću još nakit i to je to. Idemo, Alex! Spremna sam. Jao, ne mogu da vam opišem koliko jedva čekam. Outfit sam vam već pokazala. Bila sam stavila velike halke, međutim, bojim se da mi neko neće otkinuti, jao. Tako da sam ipak stavila ove male, što je sigurno, sigurno je. Sad idemo na koncert, a prije koncerta idemo da iznenadimo moju kumu Maju. Plan je ovakav. Ema i Maja će izlaziti iz hotela Tuzla. Ema je rekla Maji da će je njihov tata obući. A Dino i ja ćemo ih već čekati na onom taksi stajalištu. I kad one siđu do dole, Dino će svirnut, ja ću izaći pitat cure jel vam treba prijevoz do Medana. Inače u Medan se održava koncert. Imala sam još dvije dodatne opcije, međutim pobrkao su se planovi zato što je Maja radila dokasno, tako da je ovo sad jedini način, nadam se da će upalit. Ispred salona i ja ih čekam da siđu mi se penze kako bi izašla.
Pa ja ću izaći tu na sam. Ne zaboravaj da svirneš. Kad? Kad one budu tu. Kad budu faktički na kraju srpe. Kad već stanu tu. Na trotuar. Snimit ću tebe i svirnut ću i onda ću krenuti na Maju. Ne. Kako budeš izlazio svira, jer treba da ona će već pogledat, razumiješ? Eto je ugas, eto ih, krenule se. Ok, nemoj sad previše izblicati. Sad. Jure, jel trebate prevozom i dana? Yes! Ajde, popravte se tamo. Okej, nemoj dirat, sad ćete... Ajde! Jebu! A vi niste normalni, doga. Pošto mi javna uzela moj VIP kartu, ja sad moram da uđem ovdje za dž. A mi sa karpom. Eto. Ispred mene je jedan tvoj fan. No, ne znam koje ću da snimam i bez dozvole. Ja su svi tvoji fanovi. Onaj, tako da ja moram sad tražiti nekako da je malo taj stomak u... Idi odmah. Idi odmah. Sad švi tvučka tam s desne strane. Ništa, vidit ćemo mi. Pa vidi. Ajde, Alex, ljudi! Idemo! Događaj godine. Ajde, čin čin. Očekujem da napravimo najbolju žurku. Je može! Idemo mi dalje sa pesmama koja kaže. Thank you.